Usluge Narodne kuhinje Crvenog krsta u Staroj Pazovi trenutno koristi 900 ljudi. Svakodnevno se kuva oko 700 obroka, a 250 je onih kojima se hrana dostavlja zbog nemogućnosti dolaska. 16. i 17. oktobra, kada se obeležavaju Svetski dan hrane i Svetski dan borbe protiv siromaštva, ova humanitarna organizacija svojim korisnicima uz kuvano jelo koje svakodnevno dobijaju deli i dodatni pojačani obrok. Biće podeljeni paketi, evo ovdje imamo, to su osnovne namirnice, testenina, brašno, ulje, šećer, soj i tako dalje. Naši korisnici preko banke hrane dobijaju i voće i povrće, tako da nije to svaki dan, ali sporadično u toku meseca, bar jedno, dva, tri puta se dobijaju kao banane, mandarine, jabuke, šljive, svašta nešto. U Narodnoj kuhinji radi dve kuvarice, koje svakodnevno rade, znači kuhinja radi 5 dana u nedelji i često puta subotom, znači dajemo za vikend kao dodatni obrok, mesni narezak, tako da podmirujemo i vikendom naše korisnike. Poražavajuće je da je preko 700 miliona ljudi na svetu suočeno sa glađu i zato je tema ovogodišnjeg Svetskog dana hrane, pravo na hranu za bolji život i budućnost, da niko ne bude gladan. Nije to samo obeležavanje, ono što ćemo mi danas i sutra učiniti, znači pojačati obroke, dati neke dodatne namirnice i slično, već je generalno želja da se, kao i svake godine, skrene pažnja za jednu široku problematiku kada je u pitanju naše siromašnije stanovništvo. To je u pitanju, znači, različite vrste diskriminacije, različite vrste nepravilnih ili, kako da kažem, nepravednih životnih okolnosti u kojima oni prosto žive. Ja, gledajući svih ovih godina koliko radim u Crvenom krstu, i čini mi se da činimo jako male koračiće prosto u poboljšanju tog nekog života tih naših sugrađana. Hrana je treća najosnovnija ljudska potreba posle vazduha i vode. U svetu gde je ona sve dostupnija, važno je da se setimo i pomognemo onima koji, nažalost, tu osnovnu potrebu ne mogu sebi da priušte.